Volim. Sve oktave. Dobit ćeš kilu, vrati čoveku instrument. Može oktave, sve da svi. Majo, ja sam mali, ali ću pa... Znam, to mi svi kažu na početku i svima vam verujem, super si. Da ti kažem, svirao si tako realno kao da si... oživeo si lik onog dečka, ko to tamo peva, koji je sad u tvojim godinama, otprilike nema toliko zuba kao ti, jer nismo doživjeli Vaskrs Josip Broza Tita, ali ti si, Milane, što se mene tiče doživeo, od večera su svoju desetku. Na Lepog Miću misliš ili? Ne, da, onaj mali, slatki, Lepi Mić. A mali onaj, ne Lepi Mić. A čekaj, on je sad porasao. Sad je veliki Lepi Mić. Pa znaš? Ne znam. Nisi gledao drugi deo ko to tamo gleda? Hoćeš da kažeš nešto za Jovanu? Kako nisi gledao? Hoćeš da kažeš za Jovanu nešto? Aj, kaži, prepašte čovjek. Pa dobit će kilu, ja volim da dobije kilu. Imaćemo drugog voditelja. Sam sam se uhvatio za tu harmoniku.